U tvom tihom kutku ženskih praporaca odjek čujem. Raduje me, nisi sam. Ljubav je ozdravljenje i kada nije s mojih planova. Od letnje sparine zaklon nađeš pod lepezom njenih zaljubljenih osmijaka i dan mora da je radostan. Dok kukavički sat od brojeva noći slutim, u mrklom ti mraku svetle radosne oči malene dame iz grada i da se neće skončati još dugo prepleti naših rečitih ćutnji. Što da mrzost ljubavi dam, dok te šume zaključane reči, svaki trepta im čitam i znam. Devojački koraci nek propinju staze, koje će moje tišine da draže.